Da, ne, ne mogu, boli me zubi. Ne vola bih, ali ne mogu. Ovaj fake protezu stavila samo da... Da, zalepila na brzinu jutros. Jesu ti još uvijek drage ove pesme, ali pevaš uvijek? Pa znaš šta, ovako, ja sam 2020. to sam rekla juče na ovi 17 televizija gdje sam bila i da me teraju da idem. Imala sam dosta pesama 2020. pa i čuli smo se tada. Kad je bio COVID i ona, od toga nije bilo ništa. Ove pesme sam krenula da spremam od februara ove godine. I toliko sam u tome da gotovo nisam imala kada da uživam. Međutim, juče pustila sam da sve to prođe, izašlo je u petak, ja sam pre vikend prespavala. I kao juče, i kao ide pola sunca. Čuva lepa pesma. Pa onda pustimo, što mi nešto fino. Tako da mislim da će to mene tek da stigne, onako da zapravo i poželim da pustim tu neku svoju pesmu da je čujem. Ono što si meni kao slušalcu sad u godinama kada volim dobru muziku dopada da je sve lepo, znaš, velika melodija, dobar vokal. I onda te zapljusne onako jedna ideja o grandioznosti dobrog posla koji neko uradi. Hvala. Pa ne, ali ozbiljno ti kažem. Pa dobro, mislim, ja... Što je Marija? Ja sam ono neke sve svoje emocije i svo neko iskustvo, znanje, stvarno sam pretočila u to. Ljubav je jako važna jer ja imam napretek od onih koji čine moj život i moju svakodnevnicu, što je jako važno. I... srećna sam, stvarno sam srećna zato što ne mogu da kažem gotovo ni za jednu numeru, što je laž kada svi kažemo sve su mi drage, ma nisu mi drage. Ranije kad su se radile ploče, najdraže su nam bile one koje su od A1 do A4, a B strana se radi jer mora. Međutim, ova svaka numera je moja i lepa mi je i nešto mi je lepa, nego ima svoju neku priču, ima neki svoj put, ima svoju publiku, što je najznačajnije. Ja sam, znaš šta me raduje, što ova tvoja duetska pesma sa ovim čovekom, sa Matijom Cvekom je na prvom mestu trending liste. I znaš, i ti nisi sad ovdje, ne želim da pravim bilo kakvu, ja bih volio da je sve tako nekako normalno. I sa druge strane. Znam. Nisi pravila nikakve ustupke. Samo si došla kao Marija Šerifović u duetu sa hrvatskim pevačem. Za kojeg, by the way, ovdje gotovo niko nije čuo. Jasno. Pa mislim, ako sada treba da se naslonim na tematiku tog muzičko-estradnog odnosa Srbija-Hrvatska, ja zaista... ali zaista, isključivo govorim u svoje ime, se u svakoj ex-EU republici osjećam kao kod kuće. Apsolutno. Na stranu što se ja osjećam tako, jer tamo negde volim da odem, nego i ljudi koji me tamo dočekaju zaista učine da se osjećam kao kod kuće. Od Osijeka do Dubrovnika. Tako da, drago mi je što, mislim, slobodno mogu da kažem, možda mi je stvarno i najdraže što su dve pesme, to su Pola sunca i Drugačija, se u startu odlepile i otišle u Vasionu i našle najbrži put do ljudi, a to je ono najčišći pop koji postoji. Tako je. Ne znam da li režim ima Pola sunca, molim vas, nađite mi. I to mi je lepo i to mi je drago i drago mi je što se jednako sluša Pola sunca i u Hrvatskoj i u Srbiji, u Bosni i Hercegovini. Dakle, koga bre briga više, koji pasoš ima? Daj malo da uživam, ja toliko volim tu pesmu. Aj, molim vas, pustite mi, samo malo, evo, krenuo se, samo malo. I pustit ćemo Cveka da peva. Pojačite. Miris u zraku, ruke u mraku, tražim tvoj lik. Tu gdje smo stali, uvele nade i barikade do ljubavi. Koferi puni, pusti peroni, prazni vagoni, putujem sam, tjeram ponos da se navikne na sram. Ti pola sunca sakrila, a pola nesja, ko mosak ljubav gorjela, a fiti sam ja. Zavod
prema žurim da stignem nas. Koferi puni, pusti peroni, prazni vagoni, gubim ti trag, teram oči da se naviknu na mrak. Ti pola sunca sakrio, a pola nas ja, ko vosak ljubav gorela, a svi ti. Lepo. Bože, koliko umeš da budeš nežna kad hoćeš. To je prava strana moje ličnosti. Pa ovako, filigranski nežna. To je prava strana moje ličnosti za sve koje to zanima. Ovo drugo je dobro. Kako je Marija Šerifović sa Marijom Šerifović? Zabavno. Da. U poslu? Pa zabave na manjke, svima, niko se ne zabavlja. Svi nešto negde žurimo, nema zabave, niko se ne smeje, niko ne vodi računa o tome da malo nahrani dušu tokom svakog dana, makar to bilo 60 sekundi dnevno, da nešto zaista onako čisto energetski ode negde u neki kosmos, ne bi li nam bilo vraćeno. Meni je sa mnom zabavno, stvarno. E, meni je s tobom dobro, jer je došla neka ljubav sa ovim što si uradila. I to mi se sviđa. I hoću ti kažem da mi je dobro što si na sve moguće načine dala imperiozovaće udaraca. A to, slušaj se, ajša. Pa ne, ozbiljno, pop muzika kao takva. Pa nema nas, mi smo izumrali. Mi ne postojimo više. Jedan album, ovaj pop folk, drugi album pop folk, treći album folk, i svi su bili dominantni na tim. I onda Marija izda i eto, idemo. Nemam ništa protiv, čak i poštujem. Nemam protiv ničega što se sluša i protiv ono ljudske volje se ne može, šta narod želi da sluša, želi, ali kod mene, u mom slučaju, apsolutno nikakvi, ni najmanji kompromisi ne postoje, te baš i zbog toga sam i odlučila da osma pesma bude ono kompletno iznenađenje i negde, ajmo slobodno mogu da kažem, nekako zahvalnica svim mojim roditeljima, precima, kome god. A ne, to ćemo posle, pusti me, aj sad zahvalnica meni. Kylie Minogue, vozi me. E ovako, tebi hoću da kažem jednu stvar. Zanimljivo, setila sam se toga na putu do ovde. Ti si negde prvi svedočio nekim mojim početcima. Jeste. Kada sam ja bila onako malo bezobrazno đubre. Sada sam sve to isto, samo sam ono velika. Ali si svedočio i sećam se kada sam počinjala sa 18 godina, ti si tada vodio na Pinku raznorazne emisije, a pre nego sam počela sa 18 godina i onaj čuveni album Najbolja, zamislite, mislim, dala sam sebi to ime na albumu, pre toga smo Verica i ja bile u onoj emisiji gde smo pevale Whitney Houston ili šta god. Za milion godina. Tako da ako je neko zaista svedočio tim nekim mojim početcima i ispratio negde taj čitav put, to si bio ti i slobodno mogu da kažem da sam uvek imala kako profesionalnu, tako i privatnu tvoju podršku. Na tome ti hvala i to je to. Nekako ću ti kažem gde sam se ja pronašao još. Slušam pesmu i kažem, wow, evo nešto i za moju generaciju. Kylie izbacila album i to je onaj Disco Vrisco, dobar, sa nekim dobrim. I onda vidim, čujem tvoju pesmu. Meni je Vozi me strava. Vozi me, dajte mi malo Vozi me, molim vas. Treba da slušate noću. Da, ovo treba slušati kad se vozite, noću. Ne, noću, ne kad se vozite, nego noću, kad se ne vozite. Pa pusti mene, ne znaš ti kad se ja vozim i kad je meni... Ali šta je meni možda? Šta je meni možda? A ova vredi. Šta se da ti kažem, da se vratimo na Hrvatsku, molim ti još malo. Ajde, možda. Prije bi sad pet arene, ali neće te pitam o tome. To je ono nešto što mi je za svaku pohvalu. Naravno, apsolutno. Hoću da te pitam, očekuješ da kad Marija Šerifović zakaže tu arenu, da će interesovanje biti veliko. Ja očekujem jer znam ljudi u Hrvatskoj, znam koliko te vole, znam koliko slušaju. A ja nisam, ja sam do sada imala samo jedan ili dva možda solistička koncerta u Hrvatskoj, u Zagrebu, to je bila Cibona i to je bio Lisinski. Lisinski mi je bila želja, Cibona kao ajde da se desi. I onda sam pažljivo birala
kada ću i da li ću i u kom trenutku započeti svoju koncertnu aktivnost u Hrvatskoj. I imala sam bezbroj poziva i bezbroj ponuda. Ja sam to odbijala, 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 jer sam znala da će doći pravi trenutak za to i taj trenutak je došao. Da. Hoćemo da, eto, ajde reci mi, pet arena, Aleksandra, to je stvarno Svaka čast. Mislim, svaka nema čast. Tu šta. Pa to je ono što sam rekla malo pre, znaš, protiv ljudske volje se ne može. Sad za te komentare, mislim, pa ti možeš sad izađeš na ulicu u Beogradu da pitaš ko je Ramštajn, pa ljudi ne znaju ko je Ramštajn. Mislim, pa normalno je da ne znaju ni u Zagrebu ko je Aleksandar Prijović, kako ti kažem. Ja. Tako da, ali ljudi koji to vole da slušaju, znaju, kupili kartu, idu na koncert. Mislim, stvar je vrlo prosta. Ja hoću ti kažem da ja protiv... Ali dobro, evo, režija mi to predložila, pa hoću poslije da mi nađete ovu pesmu Moj grad se zove, tako? Jako je volim, bez obzira što žanrovski nije ali jasno. Kad je nešto dobro, onda je stvarno dobro. Jasno. Prvi put si pružila ovaj priliku mladim autorima. Da. Boris Subotić, otkud uopšte vas dvoje? Pa nismo nas dvoje, ja sam na Instagramu napisala da, evo, otvorem poziv svim mladim autorima da pošalju svoje kompozicije i tekstove i dobila sam preko 700.000 mailova, ja sam sve to čitala, slušala i onda je došla Borisova pesma Ko broji moje rane i ona je apsolutno bila dominantna. Ja kao gledam, koji je Boris Subotić, je to kao onaj Boris Subotić, dečko koji, ne znam, komponuje, pojavljuje se na pesmi za Euroviziju. Ovo je, kaže, on jest, sjajno, mislim, sve pohvale za njega, ono, beskreno je talent, beskreno. Dobro, Hrvatska tada ide, šta je sa Srbijom? Pa, znaš šta, ja bih vama svima svašta nešto rekla sada, ali meni to niko ne da. Niko mi ne da. Čekaj, postoji neko ko tebi možda kaže, to ne smiješ? Pa, ne postoji. Ali sam se samo složila da organizaciono to ima smisla. Tako da, uglavnom, na temu koncerata počinjemo da govorimo sredinom sljedeće nedelje. Dobro, da te ne pitam za ovaj deo tvoje karijere da si u žiriju. Pitaš što god želiš, ja. Ajde te pitam, kako to ide? Kako ide gledanost? Ide. Ej, šta te najviše veseli kod tih mladih ljudi? Pa rekla bih ono što jeste suština tog takmičenja, što se ja iskreno, zdušno, vatreno, vojnički borim, a onda radujem tuđem uspehu, zamisli. Da. Zamisli. Pa dobro, znaš, ali neko ko je potpuno ostvaren, nema ni razloga da se ne raduje tuđem uspehu. Boga mi ima. Jel ima tako? Kao ljudi, bolesni čoveče, si normalno. Jel ih ima? Kako nema. Na svakom koraku. Dobro, tvoj život na relaciji Srbija-Amerika. Jo, jedva čekam, evo. Samo kako da jedva sve... čekat, sad nećeš valjda? Idem 100%, idem samo da malo danem dušom, da ispoštujem sve vas koji ste bili tu za mene, sada red da ja budem tu za vas i ja u novembru idem. Ne znam, idem u Ameriku, idem i na Havaje, idem na Mars, samo malo da se odmorim, da se moja dušica malo nađe mira i mesta. Dobro, ili ti lepo tamo, jeste? Prelepo je. Dakle... Čekaj, šta su oni nama uradili? A ja i ti u kafi. Ne znam šta, ne znam što su nas mestili. Prelepo je zato što tamo zaista živim punim plućima. Prelepo je što me ne poznaje niko. Prelepo je što mogu da se umijem, operem zube i tako kao luda nasta hodam nekim gradom sa svojim kruasanom i Starbucks kafom. A u stvari sve to može da se prevede u jednu jedinu reč, a to je sloboda. Sloboda. Još uvijek Los Angeles ta destinacija. Dobro. Režija, da li smo spustili Moj grad? Čekamo da siđe Moj grad. Okej, nema problema. Dobro. Hoću da ti nešto kažem, da izabrala si ovog dečaka iz Hrvatske. A mogli si da izabereš bilo koga? Mogla sam. 100%? Mislim, pretpostavljam. Mislim, svakako u Hrvatskoj ima i previše kolega koje cenim i koji majstralno rade svoj posao, ali nekako nisam želela da to sad, ajde, kao ja sam opšte nešto kao poznata i sad još tako neka opšte poznata i sad kao mi smo tako opšte poznati i matori i stari i kao uspešni. Ne, želela sam da nešto potpuno sveže, a sa druge strane izuzetno iskreno, vredno i kvalitetno se pomeša sa negde mojom energijom i da se ta ljubav između nas, a kroz muziku, da razmenimo ta neka iskustva. I Matija je bio vrlo, vrlo logičan izbor. Vrlo, vrlo logičan izbor i naravno hvala mu što je bio i što je deo svega ovoga. Jesi nešto čula vredno tvoje pažnje na svetskoj, na domaćoj sceni, neka pesma koju bi volila da si ti otpevala u posljednje vreme? Sigurno da ima. Ajde, probat ću da se setim, ne mogu sada ovako jedan na jedan, ali
ali ima, naravno da ima. Da, dobro. Sigurno. Ovaj Swift fenomen. Taylor Swift fenomen. To je, na primjer, nekome je to u Americi fenomen, ko što ovdje mi imamo neke druge fenomene. Samo ti pitam nešto. Kaži. Jesi stvarno toliko intervjua davala skoro, zato što, evo sad, mi se čini kao da dugo nisi bila na televiziji, sve što izgovoriš kad te gledam, a kako ozbiljno to izgovaraš, meni je toliko duhovito da se sve vreme jako zabavljam dok pričaš ovo što... Zabavljaš, dobro. Ne, ali verujem da gledam. Ne, ali to je problem. Zato što sa tobom nikada nije problem da kažeš ono što misliš. I to, i to da tako... Pa da, ali to je problem, razumeš, zato upravo zbog toga sam onda ja ljudima drugačija, divlja, nikada ne znaju šta može da im se desi, a u stvari je sve samo iskreno i ništa drugo. Tako da, apropo Taylor, i moji prijatelji u mojoj grupi padaju u nesvest od toga, ne mogu da veruju oni stadioni, ja kažem, kako, gde se nalaze ovi stadioni ovoliko, gde je ovo, ko je sa zida ovo, ljudi, ono, pa znam, 150.000 ljudi, 200 ljudi na stadionu, to je neverovatno. Ali ona je negde, koliko sam ja uspela da razumem, pošto nije da nešto ludo slušam muziku Taylor Swift. Ja se trudim, ne mogu zapamtim pesme. Pa ona je tamo neki njihov, ono, flag i to je ona njihova i to je to. Which da, is fine. Da, dobro. Evo, stigla mi pesma. Sve vreme agitujem za pop muziku i stvarno agitujem Naravno. Za pop muziku, ali ovo je jedna... Ja agitujem za šta god, da. Dokle god je to dobro. Dobro, ovo je jedna sjajna pesma. Dajte nam Moj grad. Dobro je kad ti možeš sama da kažeš lepa, a baš je lepa. Deluje i liči na neke velike soundtrack pesme. Da, pa i trebala je da ode u jedan projekat, ali onda je došlo nekih problema. Pa kao mi možemo, ne možemo, nemamo, pa nemate onda pesmu, šta da vam kažem. Sve je tako jednostavno. Pa sve je jednostavno. Dobro, kako ti majka? Je sjajno, Vera kod mene je kući, pozdravljam je, čeka neke majstore, montira neki krevet, nešto, nadgleda. Čekaj, ona fora sa kolačima? Ma Vera je ono, jedan supermen, stvarno, ono, mislim... Super keva. Ma da. Super keva. Dobro, Marija, želim ti puno uspeha, želim ti puno sreće, hvala ti puno što si došla. Neću pa bilo je vreme, prošlo je. Ne znam ti kažem, neću puno te gnjavim zato što posljednje će kažem, toliko me smorio, neću doći. I, ali pazi sad ovo, meni su rekli da sam ja ovdje do dva. Da, pa ne, otprilike mislim da nam je ovo dovoljno. I meni je dovoljno. Ali ne, ali ako hoćeš, sedi, evo me prilazi. Ima neko posle mene ko treba da dođe? Ne treba niko da dođe posle tebe. Znači možemo ti i ja još da se malo... Ma ne moram, ali meni je dovoljno. Meni su rekli, Marija dolazi, ustaće ranije nego što treba, jedno 15-20 minuta je drži, pusti je, molim ti. Ma ne, nego kad sam već došla, evo još 10 minuta, znaš, pošto ću da dođe sljedeći put za ono bogojavljanje 27.
Ova pesma koju si otpela, Moj grad, je nekako u atmosferi i okruženju tvojih prijatelja, ali tako? Jest. Pa bilo mi je logično nekako, znaš, ako je takva pesma, hajde da se svi negde nađemo, logično gde ćemo mi Balkanci, nego u pravoj kafani, nikakvoj modernoj, nego pravoj, gde postoji i patina i drvo i kompletan taj ono, zidovi koji su upijali najrazličitije muzike, emocije, polomljene čaše, patnje, suze i tako dalje. I sad ova pesma, mislim, Saša... Ti ne piješ? Ne, ne. Stvarno ne piješ? Ne. Ja sam se zezal. Pa kad popijem, ja ju završim u novinama. Ali ne veze to. Ali ne, stvarno ne. Popijem ono čašu vina i to je to, ako jedem neki steak ili tako nešto, ali sada u zadnje vreme, baš onako ne. Elem, dakle, želela sam da to bude u nekoj prijatnom okruženju, u ljudima koji su ono moj privatni, moj poslovni život, sa kojima komuniciram na dnevnom nivou. I nekako, eto, rekla bih da je to, da se to i vidi zapravo, da je nešto to domaći i da su to negde moji ljudi. Da, pravo da ti kažem, mene nije iznenadila ova pesma, iznenadila me što ih nema više. Da, dobro. Jer sam rekao da... Pa nije lako napisati, nema veze što je moja, nego nije lako napisati ovu... Kako misliš tvoja? Pa što ja izvodim. Aha, da. Nije lako pisati ovakve pesme koje su nastajale 50-ih, 60-ih, 70-ih, 80-ih, to više nema. Dakle, naprosto, kompozitorima je to izašlo iz prstiju, izašlo iz dirki, ne izlazi. Ali mi smo ovu pesmu napravili leto 2018. I nismo želeli da je puštamo nigdje, dok se to ovaj album nije dogodio, 5 godina nakon toga. I divna jedna pesma, divna. I stvarno hvala svim autorima i hvala Mirku Ćajiću koji je napisao Drugačiju i Saši ovu i Bane. Ajde kažemo stvarno ko su se... Mirko Ćajić je napisao Drugačiju, Bane Opačić Pola sunca, Saša Nikolić ovu numeru, ja sam je Cobi, Haris Rahmanović, Nino Mujegić, Ko broji moje rane, Boris Subotić, to smo spomenuli. Vozi me također ova mlada ekipa iz Bihaća, iz Bosne i Hercegovine. Ja ne znam, sad sam nekog zaboravila. Nisi upala u zamku da... Darko Dimitrov, pesmu Alo. U zamku čega? U zamku toga da nešto sa ovim treperima, reperima, nešto. Pa ne, ima tu sjajnih ljudi koji sjajno rade svoj posao mladih. Međutim, ja samo mislim da mi nismo energetski negde kompatibilni. I sad, mislim, ja svoju publiku imam, slobodno mogu da kažem da mi ono, nova ne treba, šta će mi? Iako ljudi to žarko žele, daj, još, što više, svega, sada, odmah. A još malo, a još malo, kako još? Ne treba, meni ne treba, meni je ovo dosta, šta će mi? Da, ja mislim da tebi stvarno ne treba, a i ovaj, svoj si gazda, čini mi se si svoj gazda. Jesu, jesu. A to je retka situacija ovde. Nekako dobro manipulišeš s tim šta te teraju, šta hoćeš, šta moraš i šta se traži od tebe. Samo ono u čemu je moje biće srećno. Ništa mimo toga, jer i onda to sve što prezentujem i što radim laž. A reci mi kako u ovim danima da budeš srećan? Evo jutro pričao i stvarno da sam zakovitlo da su me ove teme od jutros od kad sam u ovoj emisiji, pored svega ovoga što nas okružuje. Razmišljaš uopšte o tome? Kako se Marija, kaže ovaj doktor, posljednji... Ja sam noćas toliko, ono, mislim, sada nećemo da širimo temu na neke ružne stvari koje nas okružuju, ali evo ovo što se dešava na Bliskom istoku, ja sam toliko daleko noćas otišla, sam čitala do 4.15 i išla unazad, pošto je by the way istorija bila jedino što me u gimnaziji zanimalo, čekaj brate ljudi, idem sutra da kupim stari novi zavet, da krenem da čitam, da vidim što, čemu se više finally ovde radi. Tako je, tako je. Znaš, kad razmišljaš o tome šta je pravo prvenstva, sad, pre ili baš od pre. Znam. I ko je u pravu i gde se tu sve... Strašno je, mislim da je pogrešan termin uopšte pokušati naći ko je u pravu, a ko nije. Zašto? Zato što je sve pogrešno. Znači, živimo u 2023. godini. Mislim, prva stvar sa kojom ja imam problem je, ok, ta modernizacija i način na koji se celokupni ti odbrambeni sistemi funkcionišu. Mislim, ja znam sve o svačemu i kako radi S-300 i kako radi S-400. Mislim, ja nisam normalna osoba, ali svašta nešto čitam. Ozbiljno se razumeš u to. Da, da, da. I šta je meni jedino bilo istorijski ispravno? Ako već treba da se
vode nekakve bitke, pa izvoli gospodine na Megdan, dođi pa da vidimo šta smo, gde smo, mislim. Ali ovo je do te mere nefer i ovo što gledamo i što se dešava nekim mladim bićima i malenim dušicama, ma mislim, užas. Kako ti da budeš tu pametan? Nikako, sve je pogrešno, planeta Zemlja se kreće u jednom smeru gde ništa bolje biti neće, te nam ostaje samo da se pomolimo Bogu da će vašim, našim potencijalnim potomcima život biti iole lep i iole normalan. I sad mogu da idem. Čekaj. Došla kad doće, ide kad doće. Šta hoćeš ispratiti ime pre 6 minuta? Ali čekaj samo da ti kažem. Hvala ti. Molim. Sve što kažeš je, neću te hvalim, nego onako, ima ovako. Prelazi tu neku drugarsku rampu, slušam, duhovito mi je, smijem se, gledam te, porasla si, velika si i izrasla si jednu pametnu ženu. Slušaj, koliko, mislim, jel nije tajna, koliko ti sad imaš godina? Ako je tajna, nemoj reći. Kao 114. Pa mislim, ja imam 39. E, toliko smo se simpatično nasmijali u programu, ajmo ponovno. Ne, dobro, nećeš da kažeš, dobro, ne znam. Ja imam 54. Smatraš da ćeš biti živ, recimo, za 20 godina? Daj Bože ako budem vitalan, ne daj Bože ako mislim ako budem... Dobro, znači moja ideja, pošto se ove godine obeležava mojih prvih 20 godina sa ovim projektom i svime što će se dogoditi, znači, za 20 godina to će biti neka 2043. Jel' tako? Pošto sam sa tobom negde krenula, tada lepo da se sretnemo i da me pošalješ u penziju. A ti onda možeš gde hoćeš. A ja onda da nastavim da pevam. Šta god, ja idem za 20 godina u penziju. Sedi ovdje, samo da najavim. Vidimo se u ponedeljak, dajte nam još jednom drugačije. Dajte nam još jednom drugačije. Tu imamo one slike lepe na početku, pa onda idemo dalje sa pesmom. Sjajna jedna pesma, otvaralica sa albuma Marije Šerifović. Volim tako album, baš lepo da se kaže. A i u trendingu je svuda, skoro na svim. Ekstra. Ehtra. Ajte, vidimo se u ponedeljak. Hvala ti, Maro, puno. Hvala.